da bacite like, da doćemo do... Koliko to je? 7000. Šta je nama? 7000 like, i onda vas imamo drugi nastavak. Ajde, šuti! Marka! Ne, ja ne mogu ovo više. Mama, šta ti misliš da ću ja to deriš? Trpi, da ne znam kad. Dobro, da, ali samo to... Sve
Svena, rekla sam ti da Nika, daj recim da se pretplati. Daj me, ostavi na miru. Nika, recim da lajkaju. Nika, blizu, da recim. Ajde recim, molim te. Aj, molim vas, lajkajte da me ostavi na miru jer ja ovo više ne mogu. Molim vas, pretplati da se... Dosta! Nika, da se pretplate, Nika! Nika, da se pretplate, molim te. Sanje, gdje smatra napravljeno? Aha. Daj ekipa do ovog skeća. Koliko lajkova? Koliko ćemo? 7 ili 8? 8. Iskreno, ovo je bilo jedan od najzabavnijih skećeva. Tako da, opalite po tom lajku, dodajte nas na Instagramu, pretplatite se na JoomBoos i na naše kanale. Imat ćete dolje u opisu, ništa, daj mi 5. Znaš šta, dosta mi te danas. Pa ko? Pa ko? Ne, sad ćete... Ne ideš, idem sa mnom! Da, idem. Da, idem.